Fiorentine iz Lasatinca, dakle u Pčinjskom i Jablaničkom okrugu, Jumko, te dve proizvodne linije, posebno Jumko koji ih 6000 dnevno morat će da pojača to, na 10000 dnevno snabdevat će samo Pčinjski i Jablanički okrug. Mi ćemo umeđu vremenu da snabdemo iz uvoza onim što smo uspeli da nabavimo maskama kompletnu Srbiju. I to je takođe važno da u kretanju, ukoliko ne držimo razmak od 1,30 m, 1,50 m, ako se ne varam, doktore, da onda imamo masku oko 1,5 m, onda vam ni maska nije potrebna. Ali je važno da imamo masku da ne bismo neku drugog na pola metra ugrozili ukoliko sa njim razgovaramo. Dakle, to ćemo sve da obezbedimo i tu neće biti nikakvih problema. Što se tiče dezinfekcijnih sredstava, počeli smo mnogo da radimo i mnogo naše industrije u to da uključujemo. Kao dobru vest vam navodim da još jednom hoću se zahvalim zatvorenicima koji vredno rade i vojsci, naravno. Zatvorenicima u više naših, ko znam, kazneno-popravnih ustanova koji rade na pravljenju maski, nastavit će sa tim, uveren sam, još marljiviji u narednom periodu. Za neki od tih ljudi, ako ovo uspešno završimo, ili vidjet ćemo kako, možda da razmislimo za te koji su lakše krivično delo počinili, da neko od akta milosti do kraja godine donesemo, vidjet ćemo. Što ne znači da će ubice, silovatelji, pedofili i najteži kriminalci na to mogu da računaju. Pošto ja znam kako to deo novinara sastavi istog sekunda. Ono što je važno da pohvalim vodovode, gradske vodovode u Novom Sadu i Sremskoj Mitrovici. Sutra ćemo imati prvih 30.000 litara rastvora natrijum hipohlorida, koji preporučuje Svetska zdravstvena organizacija kao najbolje dezinfekciono sredstvo. Dakle, i svakog dana će samo ta dva vodovoda proizvoditi 45.000 litara tog rastvora, čime ćemo da čistimo i dezinfikujemo sve bolnice i tamo gde nema korone na svaka 3 sata, tamo gde ima korone na svakih sat vremena. To je najbolje sredstvo, imat ćemo još toga. Mislim da smo deo problema sa uvozom sirovine za druga dezinfekciona sredstva za građanstvo najvećim delom uspeli da rešimo i sledeće nedelje očekujte značajno popravljene situacije po tom pitanju.